Ćao. Jesi li prvi put na koncertu ove grupe? Jesam, prvi put. A ti? Ma ja sam bio i prošle godine. Rasturili su. Bilo je fenomenalno. Ma daj. Ja sam ih do sada hvatala samo online. Ti izgledaš kao da si stalni gost. Možda, ili samo umem da se izgubim u dobrom ritmu. I u dobrom društvu. Uživo su totalno druga priča, osjetiš svaku notu. Jesi već čula kako oni pale publiku? Baš mi se sviđa ta mešavina roka i etno fazona. Da, to im daje poseban šmek. To im je fora, zato i zvuče posebno. Uživo su mnogo bolji, osjećaš energiju svake pesme. Koja ti je omiljena? Sunce iza oblaka. Volim kad muzika ima malo melanholije. A tvoja? Svetla grada. Kad to krene, ja se odmah vratim u srednju. Jel bi bilo ludo da je večeras odsviraju? Ma moraju. Hoćemo posle koncerta na piće da produžimo priču. Jesi sama ili ti je bend pobegao? Sama, ali mislim da će mi biti zanimljivije pored tebe. Baš tako. Dogovoreno, posle koncerta, ja vodim u jedno mesto gde je muzika još bolja. Ovo zvuči kao poziv koji ne smem da odbijem. Može, dogovoreno.